Zmaju, šta misliš? Neću da kažem. Zmaju, šta misliš, bude da potrebno li reći. neko kao što sam ja, na primjer, kao što si me nazvao nečovek, ološ i ostalo, da li misliš da će Zašto si bacila ispričati... džezvu? Da li misliš da će... Bacila si džezvu. Imam pitanje za tebe. Produkcija je rekla ko će glasati. Ja imam pravo da glasam. A što se tebi, Nermina, sada povlači i viće nisam ja vala znala pa sam digla. Ja jesam i hoću i drago mi je. Što da se izvlačim? Nermina, što ti fejkiraš? Armina, to je prva stvar. Armina, znaš kako mi je ime. Armina? Druga stvar, Što kažeš, nisam znao? Maca Digla si ruku kao i ja, pa se popišmarila, pa se plašiš, pa sad objašnjavaš kao da ti nisi znala. To i to, pa eto, digla sam ruku. Ma digla sam ruku i digla ću ruku. Uvijek, protiv fukare, od koje vi ste vredi, od koje sam veći štembir udario za EPI televiziju. Maco, ustaj, molim te da kažem. Da li ja mogu da kažem nešto? Moja neđena se pravi. Nisam završila. Sjedi, Nisam završila. ja nisam završila. Moraš da kažeš čuo moje pitanje koje je najbitnije. Armina! Sedi, Armina. Razumeš? Pitanje. Ja, kao što si me nazvao, nečovekom, govnarom i kako si još rekao? Sve si to. Okej. Šta misliš, da li će taj nečovek govnara, kao što sam ja, da ispriča sve ono što si mi ispričao? Sve ispričaj. Jel hoće? Hajde! Neće. Hajde! Zato što za razliku od tebe, ja sam čovek. Pričaj! A ti si jedno veliko govno. Pričaj, sve što imaš. Druga stvar, Nisam ti ja Jovana. Ja nominujem Zmaja. Pristrasna. Zato što je to čovek. Kada mu je bilo najteže, nisam htjela da ga maltretiram. Nisam ti ja taj. Nisam htjela ništa loše da mu kažem. Sažalila sam se kad mu je bilo najteže i kada je plakao ovde po kući. I sad mi je najteže. I kada je spavao na podu u dvorištu. Još mi nije izašlo 40 dana. Dala mi svoj krevet, nije htio da spava zbog veze. Tako je. Ja sam za razliku od tebe mnogo bolji čovjek. Ja sa tobom nemam više nikakvu raspravu, si ti nenormalan. Prvo, previše si agresivan. Drugo, ne znaš uopšte da pričaš normalno. Treće, bolestan si. I ti trebaš da ideš u neku ustanovu da se lečiš. To je sve što ću ja tebi reći. Bil ti kao jednu popila da skuvam? To možeš samo sebi da skuvaš. Zato što zbacila džezvu, svaki će ti jedan kuvaš. Možeš da je skuvaš i sam da je popiješ. Znaš, često to radiš pa često možeš i da popiješ. Druga stvar, to samo rade čobani kao što si ti. I od tebe ne mogu ništa pametnije da očekujem. A da si digao rejting više ovoj televiziji nego ja i bilo ko, to nije istina. Istina, pričam ja, mnogo veći rejting, mnogo više dao za ovu televiziju. I vremena, i živaca, i znoji, i krvi, i zdravlja, i svega. I spavao si. Svaki sam dan pravio hitove. I danas sam napravio hit na bazenu. Bum, iznenađenje. I danas, i svaki dan. Na bazenu se ne snima, osim što ide na YouTube-u. Hvala lepo, molim lepo. Nek ide na YouTube. I na YouTube-u sam napravio bum iznenađenje. Hit. Bolestan si ceo reality. Hit sam danas napravio na YouTube-u. Nemate nigde ceo reality, onda dođeš i kao isprdiš se jednu emisiju i misliš da si bitan. Ti si bre smešan. Ti si ove sezone 10. majmune. Ti uzame izlaza u Beograd ili ja uzate. To je sve moja nominacija za ovog imbecila ovdje. Ko si ti, anonimna osoba? Ja sam ušao kao najjača javna ličnost na Balkanu u ovu televiziju. Govnaro, mene nije stvorila Happy televizija. Mene je Happy televizija samo nadogradila. Govno jedno, anonimno, mrš, pička ti mater. Zato što te čeka napolju sve i svašta, kazne, 9.000 eura, čekate zatvor, čekaju ljudi da te ubiju, sve te čeka napolju, zato nećeš da izađeš iz ovog realitija, pičkice. Zato, sedi tu i smrdi, jer nikad nećeš izaći odavde zato što ne smeš, govno jedno. Ti napravila jebačnu na mom krevetu. Na mom krevetu se jebala. A opet se vraćamo. Jebote i oco. Jel ti krivo? Jebote i oco, mater, a ti i oci. A ja jebem mater, i tebi i oci. Onaj što me je izveo iz kreveta, ispod jorgana, da nemam seksuološku konsultaciju pod jorganom, a ti si imala bez jorgana, na istom mome krevetu, u mojoj domaćinskoj kući. Mene ponizio, jebote Filip mater, a ti Filip, a ja i tebi Filipu. Izmislava televizija i tebi Filipa i ostale. A ja sam ušao kao jebač, najbolji na Balkanu, da bi me ti ponizila, pička ti matera. Ja bolje mogu jebati od Filipa, mnogo bolje. Ne bih
bih rekla? Jebem Zato ti što mater, vi si ja kao- mogu ujebavati, Ja ne kad mogu svršim da- opet jebem, ja mogu 3 sata jebavati o šale, Zato što- ja svršim, Ne, a jebem i dalje. Danijelu si Jebo jebao ti Filip 5 mater, ja i tebi minuta. Filip. Samo 5 minuta. jebao Filip Šta mater. je sa tim vajnim jebačem? Jebo te onaj ko ti je dozvolio da se jebeš na mom kretu bez pokrivača, a da mene Šta je izvodi. sa njim? Prošle godine pred veliko finala objašnjavaš čudo, nek zna narod da se jebavala bez pokrivača, na mom krevetu, u mojoj domaćinskoj kući, da sam ja tu i ponižen, sa Dankom iz Kragujevca, ja se ćaskam, mene govno izvodi, jebo mu ja mater, gdje je sad, jebem ti mater Joco za to, Joco, pozdrav! gdje sada jebem ti mater, Hvala što si sklonio zmaja, Joco! jebem ti mater, tražite na željezniku, ajde dođu šipo Joco, jebem ti mater ako smiješ. Pozdrav za Joci i hvala mu što mi je Jebem sve ti to mater, i tebi osvetio. Joci. A što si Zmaju, u našem dogovoru onom, hvala ti što si se dogovarao sa mnom i što si sklonio zmaja. Svaka čast. Vidio Joci ovog nokta. Ona se dogovarala sa Jocom. U zelenoj sobi još nije izrasuo. A ti Kad si se njega potukao. tukao. A sam uzeo telefon od Marića i kažem, nazvao, evo, tukit će me obrazmiđaj, vidio Joce ovo. Ne, Zmaju, Vidiš? sebi Zmaju, molim. To je laž, Zmaju. Nije laž. Znaju, Istina. ti Jocu mrziš jer Jebem ja je on Joci, dozvolio mater. da I njoj i sutra Joci. tvoj krevetu bude samo. Evo ja ću da kažem ovako, sad ću da otkrijem tu tajnu. Joca i ja smo u dogovoru. Ja sam mu rekla, miniraj Zmaja da ne bi on imao seks, da bi ja bila popularnija. On je sklanjao Zmaja, te sklanjao te je. I ja sam rekla, mene kad ubacite u domaćinsku kuću, ja ću haos da napravim. Na istom krevetu. Tako je i Da se bilo, pojebeš, na istom sam mom rekla. krevetu, bez pokrivača. Da, rekla sam A ja da- izbačen, istog I pokrivača. dogovor To je je istina. uspeo. Istina. Dogovor E je jebem ti uspeo. mater za E, dogovor, i jebi tebi i njemu. sebi. E jebem ti ja sad jebi mater i sebi. tebi i njemu za taj E, dogovor. jebi I jebem ti ja sebi. mater E, i tebi i jebi Joci sebi. za taj dogovor. E, jebi Ja sam njega sebi. izbacio, a izbacit ću i tebe. E, jebi sebi. I ti si zamijenjava E, ne, ovdje, ja malo sada. teže. Ja. Jebem ti mater, E, izbacio sam ja, njega, da. izbacit ću i tebe. Prvo. Zato što sad kažem. Prvo. Jebem ti mater, zato što izbacio njega, izbacit ću i tebe. Sa njim sam imao obračun. neće. Ali sam ga pobjedio, mislio da je jači. Ali ga nadječa Zmaj. Ne. I još Zmaj ode gore. Pa objasnim sve Sve stigo. Zmaju. Zato što ću ja ostati, a ti ćeš Družice, izaći. idemo dalje. Mislio da sam lenjav, da je jači. Dobro, Zmaju. Ali nije bio jači. Kad je se Da li se slažeš ti, produkcija, da napravimo